dolazi Petao kod doktora Zeke. Doktore, šta da radim? Moja najlepša koka me prevarila sa Nojem iza susedne farme. Video sam kako je gazio. Pola sata vrcalo perje na sve strane i sad jedno veselo trčkara po dvorištu. Zeko, pa neće više ni da mi pogleda. Ne sekiraj se. Platit će bludnica uskoro kad mu bude snela jaje.